Šta? Ne, neću više danas nije dobro. Kaži? A ti ćeš opet izaći? Ne znam, ne znam, ja mislim sam sutra u vašu cestu. Ne, dijamant be, kako be, dijamant Margarit. Ne, dijamant be Margarit. Ja si običajno Nikol. Šta be? Ja si običajno Nikol. Šta sam običao? Aaa, da ću da pojedem kompjuter, pa sam ga i ja, šta? Okuši sve zube. Levo se, gdje kako si to? Stoji na šesto. Ovo je naš. Stoji na šesto. Gdje je ovo ide? Gdje je ovo ide? Eto ga. A, eto ga, dođi stoko jedna. Gledaj ga, Aco be, ugasi be čik be. I kad snijamo isto ugasi čik. Ne, ne snijam se. Mora za mene još snijam, hoću snimam sada. Cijel dan snijam nešto, doslovno nešto. Igra malo svog tog se zašto. Aco, gasi čito odmah. Evo, mnogo si veliki čite, ajde VH, pa ajde. To se ovako igra bez čita. Dijamant, gdje je onaj dijamant, Margarit? Ja ovim Margarit, kako smo pobjedili, a to se veliki. Evo Gaci zašto da glasi čit pametno. Nije nego vi se neki nova veza sa internetom. Jao, ma ne. A ja sam video. Ne protiraj ko vlada sa mala. Ajde ovo. Ja sam dođu. Ajde, kako se zove to svišće. Hoće to bude rada, hoće to bude tačno to. Ma onak me zove ga nemam. Nemaš čit, stvarno? Pa neću se ne bilo. Ovo se zove čit. Ovo se zove čit. Kad se otvara Mirnovac? Ajde, mi sam poput, ajde. Pet. Dečko, ko će to termin? Mirnovac. Obe, što ti toliko veliki pide? Ja priču. Čekaj me, nešto je meni uključeno, da čekaj, stani. Gle, ja snimam, Čekaj, stani. Da, snimao sam. Nisam ni primetio, to je da ja čistim tastaturu, pritisnuo sam F12, to je 100%. Čekaj, stani. Jest. Sve kako sam ja bolila. Čekaj, što se da kažem kad već smo snimali? Šta da kažem? Da izbacujem ovo na YouTube? Izbaci ja izbaci. I evo, snimali smo slučajno čisteći tastaturu. Nisam valjda snimao kako sam čistio tastaturu. A ne, kamericu još, tako? Gledaj ga bilo ovdje. Dođi bi vam ovdje, pa ti si cheater, pa i ja sam cheater. Čekaj me da stopiram, ajde ćao, izbacimo, ako se sjetimo. Tako je, jest.